toga jedna rubrika za sve, ali naročito za Darka, koji ovde uz mene najiskusniji po ovom pitanju. Darko, ja mislim da je Darko našao večno ljubav i sreću. Dajemo ti parove, možete dati savjete sa strane i predloge, za koga misliš da će se prvi razvesti od ponuđenih parova? Šta ti onako po nekom tvom osjećaju? A pomogu osjećaju. Da, možemo mi da pomognemo sa strane, mislim. Moram baš. Ajmo ovako. Željko Joksimović, Jovana Joksimović ili Haris i Melina? Samo kažeš prilike, šta misliš, ko pre bi mogao da se rastane? Ovo je hipotetički, znači ovo nije stvarno. Pa dobro, ajde, nemam pojma, ajde da kažem. Ovo sunce te podijete. Pa kaži, pa teško je, ali... Pa ajde, možda, ajde, Jovana i Željko, ne znam. Oni, dobro, okej. Misliš ti, tako misliš. Okej, idemo dalje. Jovana i Željko. A ne misliš tako. A Haris i Melina. Da će se pre od Đoleta i Vesne. Aha. Da, da, svakako, svakako. Čekaj, čekaj, znači, samo, ti si malo preko da pre misliš da bi se razveli Jovana i Željko. Tako je. Čekaj, onda smo grešku bacili fotku. Stavite ovde Jovanu i Željka i Đoleta i Vesnu. Znači, Haris i Melina, ne. Znači, idemo daći Jovana i Željko ili Đole i Vesna. Šta misliš? Jovana i Željko. Misliš? Pa. Okej, idemo dalje. Jovana i Željko ili... Šokirao si nam IT sektor. Ajmo, jel možemo da vidimo fotke? Evo, tresu im se ruke, čovječ. Sad vraćaju onu sliku. Čekaj, ovo je. Ne, jel, ljudi, sve pogrešno izbacujete. Čekaj. Stavite Jovanu i Željka i Mileta i Martu. Znači, pogrešno izbacujete. Šta misliš? Da nema jedan kliku. Evo ovako, e sad smo. Mile i Marta ili Jovana i Željka? Stavite Željka sa plavom kosom i Minđušom da... Ajde, neka bude Mile i Marta. Možda će vrlo lakše da poveže. Da će prije Mile i Marta. Sori, ne, ne. Ne, Mile i Marta neće nikada se... Nikad neće, da. Nikad. Jovane Željka. A ovo, brate, nisam znao, ti to nešto znaš? Da. Nemam pojma što. A, okej, dobro. Idemo dalje. Jovane Željko ili... Džene i Slađe. To nema šanse. To nema šanse. To je zabetonira to, što bi rekli. Relje i Nikolija. Dobar, ali oni nisu ni u braku, oni se nisu ni zvanično venčali. Pa to sad... Ali kao, aj, ljubav. Ajde, neka bude... Mislim, ajde, neka bude Relja i Nikolija, pošto mladi su jedini. Mladi su, pa ima vremena se zeznu nešto. Pa, tako je. Okej, Relja i Nikolija ili... Je li imamo još nekog ili je to pobednički? Ko je to? Šta bi ovo? Brena i Boba. A Brena i Boba? Nikad. Evo, to je posljednje finale, ajde da vidimo! Znači ko, Brena i Boba i... Relja i Nikolija. I Relja i Nikolija. Kako final. I Željko i Jovana. Ne, ne. Relja i Nikolija, kako Brena i Boba nikada, to je... Da. To je večno ljubav. Ne, skoro mi iskočevic, kako se zove žena Sunđer Boba? Lepa, Brena. Sunđer Brena. Sunđer Brena. Znači ti misliš Relja i Nikolija. E, Bože, Bože. Mladi su, mislim. Mladi su. Može svašta tu da se desi. A pa dobro, ajde. Okej, hvala ti na ovoj rubričici.